Imte Radnički 2-0, to je rezultat utakmice četvrtog kola prve lige Srbije. Iako je trener Belih Dejan Čelar u najavi ovog susreta na konferenciji za novinare u petak ukazao na sve sudijske nepravde prema Radničkom i izrazio nadu da se to više neće ponavljati, Beli su i u Beogradu oštećeni. Ali krenimo redom. Prvi je pripretio Radnički, dobro je šutirao Mirković. Na drugoj strani stativo je pogodio Peralović. Radnički u Beogradu želao da se nadigrava pokušavali su i Aleksa Kostić, Milutinović, Mirković još jednom. I Trkulja je dobro branio. I onda u 36. minutu ključni trenutak na utakmici. Volej Alekse Kostića, Milutinovića za vođstvo Belih 1 ali su sudije procenile da je Doa Gaj Serž bio u nedozvoljenoj poziciji, da je uticao na igru, pa je poništen, čini nam se čist gol Belih. I dok su futboleri radničkog bili u šoku zbog sudijske nepravde, Trenutak nepažnje na drugoj strani IMT dolazi u vođstvo. U zapisniku stoji autogolom Dojkića. Na početku drugog poluvremena, posle kornera glavom je pokušao Edo Agaj Serž. U trenucima kada je Radnički napadao i pokušao da stigne do izjednačenja, jedan kontranapad domaćeg tima i u 60. minutu posle odlične asistencije Peralovića, Terzić je postigao gol za konačnih IMT Radnički 2-0.